je Srbija, jako divna navija. Maksimalno se spremam kao i uvek, daću sve od sebe da budem prvi. Lepomir Bakić je čovek koga je u principu da ne postoji trebalo izmisliti. Lepomir Bakić. Izuzetno poštujem Lepomira, mislim da nismo imali priliku da se sretnemo na takmičenju. Lepojka Bakića, nikad ni čuo ni video. Čuo sam za Lepomira Bakića. Znači to je neko ko je u ovu neku sredinu, kako bi rekao, ustaljenu sredinu, uneo neke novitete, uneo neke neke stvari vezane za marketing, skrenuo je pažnju na sebe, izazvao je reakciju. S jedne strane ima ljudi koji ga mnogo vole, ima s druge strane ima ljudi koji ne poštuju to što on radi, ali definitivno on je jako zanimljiv i kao takmičar, a o njegovoj formi da, mislim, to je, zaista je bespredmetno pričati, čovek koji je bio drugi naravno u klasiku i to je oštećen. Tako da, on kao takmičar je vrhunski. S druge strane, taj njegov marketing koji radi veoma uspešno je nešto što provocira javnost i ja mislim da je to jako dobro za ovaj sport. Šta reći, konkurencija je stvarno nimalo naivna, čak što više postrek da kao i svake pripreme i ove budu još poklenije i da se još bolje spremi. Pa mislim da mi on ne predstavlja konkurenciju neku. Pa, do neke mjere Inat može pomoći, ali mislim da je iskoristio maksimum iz Inata i sad će stagnirati. Bakića veoma cenim, dobar čovjek i veliki šampion. Imao sam priliku, mislim da nismo bili zajedno na bini, ali sam ga gledao na takmičenju, izuzetan bodybuilder. Priča za sebe, možda u nekim trenucima sa svojim eksponiranjem, pomalo i nervirao, ali sada shvatam da je to radio iz svojih nekih razloga i potpuno opravdavam sve njegove postupke koje je radio, njegove parole u inat svima uprkom svemu. Znači, sada razumem zašto je to radio i podržavam ga maksimalno. Pa znate kako, on jednostavno je veliki borac u životu, tako da očekam i ovog puta da izađe u jednoj vrhunskoj formi, možda čak i bolji nego ikad. Lepomir Bakić mi jedno vreme bio uzor što se tiče ovog sporta, međutim, smatram da sam ja dosta napredovao, tako da ga čekam. Jednom rečju, kralj vlada scenom, kako na samom takmičenju, tako i van nje. Zaista jedan perspektivan sportista, veliki šampion, očekujem ga ove godine da izađe u, po meni, najboljoj mogućoj formi i vidim ga kao jednog od zaista glavnih favorita za apsolutnu kategoriju.